Srbiju u 21. veku je izuzetno važna tema. Ovoj večeri ćemo zagledani u prošlost, promišljati o budućnosti, jer smatramo da Srbija jeste izgubila 20. vek. Ako pogledamo broj žrtava i biološki minimum na koji smo dovedeni na početku 21. veka, već je kraj druge decenije 21. veka, nažalost, naše političke i društvene elite još uvijek nisu bile spremne da ozbiljno se pozabave budućnošću Srbije i srpskog naroda. Mislimo da je ovo jedan od načina da zagovaranjem i budnjem svesti kod srpskog naroda preokrenemo svesti da Srbi sami sa sobom počnu da razmišljaju i da razgovaraju o svojoj budućnosti, jer 21. vek je vek izazova za mnoge narode i plašimo se dakle, da iskustvo koje imamo iz 20. veka mogu da nas skupo koštaju 21. veku.